U toku emisije gledanje snimaka koje vodi Mila Milošević pušten je videoklip na kom Maja Marinković i Miljan Vračević komentarišu Marka Markovića. Čula sam da Miljan priča sa Majom ko je iskreno zaljubljen u koga. Sa moje strane, vatra ne postoji, ali bih voljela da čujem šta Miljan ima da kaže za mene, rekla je Milica. Ovo je dan, nakon zatrukovizije Marko i ja smo tada bili u lošim odnosima. Ja sam rekao da niko od devojaka nije rekao ništa loše o njoj. Rekao sam da je Alex i ti niste pljuvale. Kada me je pitala da li mislim da ćeš se ti i Anita mešati u njen odnos sa Markom, rekao sam da za tebe da nećeš, ali da Anita neće odustati. Marko jeste dobar dečko, ali Maju rade budale. Maja voli oženjene muškarce, takvi joj se sviđaju. Poenta je da Alex ne pljuje Maju kao ni Milica, ali se Milici sviđa isti dečko kao i Maji. Mislim da Maja nije zaljubljena u Marka. Ovo gledam kao da je kupila neki dobar auto, voza ga po gradu, to je to. Neka se Maja ljuti koliko god hoće, ali smatram da Milica... Za Marka Marinkovića je devojka koja voli da se vozi i kopita, rekao je Miljan.